Oni koji su imali hrabrosti da se upuste u avanturu zvanu preduzetništvo, reći će vam da je jedini teži posao od preduzetničkog taj kada ste preduzetnica. O izazovima sa kojima se preduzetnice bore gotovo svakodnevno, bit će govora danas na godišnjoj konferenciji koju organizuje udruženje Biznis na štiklama u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine. Više informacija ima Katarina Mišić. Katarina, koliko se preduzetničkih firmi u Srbiji nalazi u vlasništvu žena? U Srbiji se trećina preduzetničkih firmi nalazi u vlasništvu žena, ali mnogo je veći broj onih firmi koje ne dožive prvu godinu poslovanja. Dakle, preduzetnice jesu zastupljene, ali je njihov opstanak na tržištu značajno otežan. O tome razgovaram sa Sofijom Bajić iz udruženja Biznis na štiklama. Sofija, dobro jutro pre svega. Pa evo da čujemo o čemu će biti govora na današnjoj konferenciji i poseban fokus biće na greškama. Dobro jutro gledaocima i naročito preduzetnicama, jer 19. novembar je Međunarodni dan ženskog preduzetništva i tim povodom, evo već treću godinu, obeležavamo kod nas u Srbiji. Ranije sam išla na razne konferencije zemalja u regionu i sa Privrednom komorom sarađujemo i danas Privredna komora i Biznis na štiklama rade takvu jednu konferenciju. Mogla bih da kažem da je i međunarodna, jer imamo goste iz Hrvatske. Greške donose uspeh. Danas je veoma teško jednoj ženi da pokrene svoje poslovanje i uglavnom to radi iz nužde i ne zna šta je čeka na tom preduzetničkom putu. Vrlo često nemaju sredstava da pokrenu taj biznis, nemaju imovinu na sebi, ne mogu da podignu kredit i krenu veoma goloruko u taj poduhvat. I kada ih finansije koje moraju da imaju, a nemaju ih, nauče ih kako to u budućnosti da naprave taj prelaz i da više ne prave takve greške. Mi iz udruženja vrlo često ih savjetujemo da moraju imati ta sredstva i pomažemo im gde i na koji način da ih obezbede kroz razne fondove, kroz grad Novi Sad je jedan od prvih gradova koji pomaže ženskom preduzetništvu i daje bespovratna sredstva za početak u poslovanju, Fond za razvoj Srbije i Ministarstvo privrede takođe su neko kome mogu da se obrate i da počnu svoje poslovanje bez nekih naročitih velikih kredita i sa nevelikom kamatom. Kada govorimo o tom mikronivou sa kojim se sve opasnostima jedna preduzetnica susreće od momenta kada registruje firmu pa i dalje u poslovanju? Preduzetnice su uglavnom mikro i mala preduzeća i kada kažemo mikro znači da ona je i odgovorno lice, ona je sve u toj firmi i vrlo često nema vreme slobodno jer obavlja više poslova u toku jednog dana i to je jedan od problema dok ono što se kaže ne stane na noge da može da zaposli još nekog da je bude saradnik i da zajednički to podnesu. I kakav vid podrške te žene mogu dobiti u udruženju? Pre svega, žene koje žele da postanu preduzetnice i možda i one koje ne žele ni ne znaju da žele, mi našim događajima koji organizujemo bar jednom mesečno u našem udruženju zovemo štiklanje uz kafu i onda pričamo međusobno šta ko želi, šta ko kakvu ideju ima i otišli smo jedan korak dalje da takve stvari pričamo i u manjim sredinama, u manjim lokalnim samoupravama, jer u gradu su mnogo dostupnije informacije nego u manjim sredinama i te žene se osjećaju da pripadaju nekom kada razgovaramo o tome i ima dosta preduzetnica, ja mogu da kažem bar 30 koje su potekle iz našeg udruženja i kog smo mi ohrabrili da postanu preduzetnice.
Za sve one žene koje evo sada baš razmišljaju da li da se upuste u tu avanturu, šta je vaš savjet? Moj savjet je da svaki put počinje jednim korakom, pa koliko god da je dug, treba da se napravi taj prvi korak i da potraže podršku kod nas, vrlo rado ćemo im pomoći. I voljela bih još da kažem da ženama kojima smo mi pomogli, voljela bih jednom prilikom da one to kažu da smo im pomogli. Hvala vam puno. Nema na čemu. A kakva je situacija u Vojvodini na polju ženskog preduzetništva? To će nam reći Branislav Mamić ispred Privredne komore Vojvodine. Gospodine Mamiću, dobro jutro i vama. Pa evo da čujemo kako Vojvodina stoji na tom planu. Dobro jutro pre svega i vama i vašim gledalcima. Zadovoljstvo mi je što mogu da pozdravim vas i naše gošće u ime Privredne komore Vojvodine. Mi imamo potpisan sporazum o saradnji sa Udruženjem Biznis na Štikla. Mi ne samo sa njima, generalno kroz naše alate komorske, to su razne sekcije, udruženja, grupacije, svakako podržamo svaki vid preduzetništva. Fokus je na ženskom, s obzirom da su objektivno nekakve okolnosti u poslovanju malo otežavajuće za žensku populaciju. U Vojvodini po nekakvim našim saznanjima imate oko 70.000 registrovanih preduzetničkih radnji, od čega negdje trećina pripada ženama kao nekome koji ih je osnovao. Mislim da je uloga komore ovde jako važna i želim da je naglasim da smo mi ovde u mogućnosti da prosto budemo jedna spona nit između terena ili onoga što se stvarno dešava u praksi i sa druge strane donosioca odluka ministarstava resorni koji su zaduženi za donošenje zakonske regulative i za sve one praktično probleme sa kojima se preduzetnici sreću možemo im ovde predstaviti, objasniti i na neki način usmeriti koji da budu njihovi sledeći koraci. Da, vi razgovarate sa preduzetnicima, osluškujete njihove potrebe, pa evo, da li je to nekada urodilo plodom? Da li su nekada neki zakoni prilagođeni, promenjeni? Apsolutno da, to je nešto što stvarno funkcioniše, jer upravo to osluškivanje terena i ti problemi dođu do nas, mi to uobličimo uz analizu i saradnju, znači sa predstavnicima ministarstva, ovde se često događaju okrugli stolovi, mi ovde govorimo, organizujemo javne rasprave vezano za tumačenje i predstavljanje novih zakonskih rešenja. Govorimo o silnim obavezama i dokumentima koje preduzetnici i generalno firme moraju da imaju, pa smo sad negdje u fazi izrade jednog dokumenta koji će na jednom mjestu pokazati kakve su to sve kažem, silne dokumentacije, odnosno nešto što je neophodno, nešto što predstavlja usklađivanje sa nekim novim propisima, sa novom načinom poslovanja, ovom dinamikom života, sa digitalizacijom, sa ovim novim zelenim planom budućim, sa smanjivanjem karbonskog otiska. Sve to je nešto što sve firme moraju da prođu, pa i te naše male preduzetnice. Tako da smo mi tu njima adresa. Sa druge strane, imamo ove mogućnosti i uslove da organizujemo, kao što je danas, jedna izvanredna konferencija gdje će se nekoliko dama predstaviti kroz svoje lične uspehe, kroz svoje lične greške i kako je greška koja je napravila usmerila njen uspeh, odnosno put ka uspehu, i što mislim da je jako važno. Ljudi vole da čuju te lične priče i lične priče u stvari jesu suštinsko iskustvo i to mislim da je pravi način da o tome stalno razgovaramo i na taj način da sve buduće greške svedemo na najmanju meru. Vi ste spomenuli te otežane uslove poslovanja, pa evo koliko je teško jednoj ženi iz Vojvodine da se pre svega pozicionira na tržištu i da opstane u toj tržišnoj utakmici. Koji su to neki izazovi koje vi izdvajate? Pa Vrade, samo osvrnite se par godina unazad COVID, koji sad praktično ne spominjemo. Ozbiljne posljedice ipak ostaju. Kod nekih branši mnogi su nestali sa tržišta, nekima je to značilo, neki su se snašli načini plasmana, onda se desio sukob u Ukrajini, Ukrajini koji je poremetio osnovne lance snabdevanja i svi oni koji su već imali sigurne, razrađene poslove su došli u ozbiljne probleme. I sad mi još uvek na neki način saniramo posljedice tih događanja, a sa druge strane, uopšte te male i mikrofirme imaju jedan otežani pristup tržištu, teže dolaze do pozicije u nekakvim velikim trgovinskim lancima, nekad nisu u mogućnosti da isprate količinski sa svojom uslugom ili robom ono što potencijalni kupac od njih traži, tako da su to stvari koje sve skupa moramo uzeti u obzir i svak na neki način mora da se prilagodi onom trenutku tržišta i na kraju kraja da razume svoju poziciju.
Hvala vam puno. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, dokle god govorimo o ženskom i muškom preduzetništvu, a ne samo o preduzetništvu, onda nam je jasno da i tekako ima prostora za promene i za napredak. Eto, tom porukom mi završavamo naša današnja uključenja, a dežurna novosadska ekipa želi vam prijatan ostatak dana.